Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Ja sam Goran Manasijević. Pre nego što vam najavim gosta, htio bih da vam kažem da je naš kurs engleskog jezika putem Memo tehnika i Mapa uma gotov. Koga interesuje, možete pogledati na našem YouTube kanalu animirane videe koji pokazuju kako izgleda naš kurs engleskog jezika, koji nije svakidašnji. Ukoliko želite da nas kontaktirate, možete putem maila koji vidite ovde ili na našoj Instagram stranici putem poruka da nas kontaktirate. Tako da, eto, ne bih da dužim, svakako pogledajte kome je to potrebno, neka nas kontaktira i da sazna uslove kako funkcioniše taj naš kurs engleskog jezika. A sada da vam predstavim našeg današnjeg gosta. Naš današnji gost je... Si dobar? Prva liga. to mi se sviđa. Sad se nešto, ovo kad snimamo, pružnilo vreme u odnosu na ovo. Znaš kako, tačno, još prošle nedelje je bilo ovaj, kako se zove, udario ono jedan lep dan. I ja se to celo popodne, taš majdan sklinca, ono, sutra se budim. Kao da sam se probudio u drugoj ono državi, na drugom kontinentu. A to se isto i sada desilo. Da. Juče je već bilo onako, ali danas je... Pa ne, juče sam ja isto, pošto smo mi ono malo dalje od Beograda, i ja ono, imamo neku šumu tu i ja, kako se zove, sa ćerom i ženom, poveli smo i komšijsko dete, pošto se druže, ono, proplana, sunce piči, one u majčicama, ono, i sad vidi ovo. Sada ne izgledaš. A dobro, to je proleće. Preživjeli smo i gore, preživjet ćemo i ovo. Si letnji ili si zimski? Letnji. Sad sam bio, bili smo na Zlatiboru, da bi klinac naučio da skija, a ja od snega znam za sneg samo lopatu da dobijem i da ga čistim. Nisam nikad skijao, nisam stao na sneg. Prosto me nisu ono kao klinic zavodili na zimovanje. Sad da stanem na skije i da se skrljam, pitali bi me u pozorištu za koga skijam. Gde mi je ugovor? Zbog toga i ne igram ove kolektivne sportove. Da, fudbal, basket, ništa to ne muda, jer postoji mogućnost da se, a već mi se desilo da se povredim glavu. I to sa koleginicom, pošto smo imamo čuveni košarkaški klub Idiot po kafiću gde sedimo, i onda to muško-žensko, to liga bez briga, niko to, znači to, dobacujemo se, šuti nam loptu. Međutim, sa jednom drugaricom, koleginicom sam se udario glavom o glavu i imao sam šljivu jedno 20 dana. Gde god sam otišao, pitali su me kome je tukao, jer mi niko nije verovao da sam igrao košarku. I onda je rekao, dobro, važi, nego ko te tukao? Tukao. I onda sam se to šminkao samo jedno oko, razumiješ? Da, da. Na scenu. A dobro da šta, nemam pojma. Čekaj, ti si u Bošku Buhi, ili tako? Tako, ja se zvinjaš, to je alergija. Alergija, da. Ne veze, samo ti briši. Da, da, ja sam da član Boška Buhi. Pa dobro, deca su ono najgori. Pa deca su najbolji, mislim. Cele stvar u predstavama za decu, što neko mora da objasni toj deci kako se ponašaju u pozorištu. I dešava se da ponekad ispred pozorišta pre predstave izađe neko iz komiteta, iz organizacije da kaže nemojte, budite takvi i takvi, nemojte to i to. Budu neka deca divlja, budu neka deca vrlo pitoma, mislim, ako mogu tako da kažem. Ali je uživanje igrati u dečijim predstavama. A reci mi, moje prvo pamćenje je pozorištance Puž. E, si ti išao u to? Znaš šta, ja sam, kako sam odrastao u kraju dole Cvićeva i taj deo, nas uglavnom vodili u Dom pionira, sadašnji dečiji kulturni centar, i u Radović. Jer su to bile, kako se ve... Pa verovatno su to pore onima imali. Vas su vodili. Dobro, nas nisu. Mene to Keva kao forsirala, jer ona kao, moramo da edukujemo kao dete, da ide u pozorište. Ja mislim da smo mi imali do duše. Mi smo to... pionir, dete. Ja sam dete pionir, stvarno, i to je znači tih 5 godina, znači ti si krenuo u školu 92. Tako. Da, a ja sam krenuo 87. i tada je još bilo ono, najnormalnije da si jednomesečno sa školom i možda i češće i do pozorište, tako da... A sada, ali ima, vidiš te kolektivne posete? Da. Pa generalno, tokom nedelje, mi kad igramo, to su organizovane, organizovani dolazci škola iz Beograda i cijele Srbije, a vikendom nam je obično slobodna prodaja, plus bude i neka organizacija, kad dođe neka ekskurzija vikendom u Beograd i to sve. Tako da, dobro je da deca dolaze u pozorište i samo ne treba da budu mnogo mali,
da se ne uplaši. Znači, pa recimo, ja moje dete nisam, ja mislim da je malo manje od 4 godine imao kad je došao prvi put u pozorište. Sad ima 6 i ovaj, i sad je već navikao, vrlo je jasno, vrlo mu jasno i čime se ja bavim i sad on dođe sam sedi, mislim. Ja ga dovedem u pozorište, javi se drugarima, sedne u publiku, sačeka da uđe publika, ako mu treba da ono, izađe da piški i to sve, tu je uvijek neka razvodnica. I to je to. I to je to, kad završi predstavu, oni ga dovedu kod mene u garderobu, sokin. Ali svesan toga kad vidi tatu, ili te ne prepozna, a? Ne, svesan je. Znači mu se bavim. Kako reaguje na to? Baš me sad ta tema malo interesuje. Jel mu bilo prvi put čudno, kao, okej, Ćale me doveo na predstavu? Ma ne, već je on zna čemu se ja bavim. Da. Objasnili smo mu, mislim, vidio me pre toga na televiziji, pa su mu malo... Jel mu bio prvi šok, kao, čekaj, šta je to, ili je bilo... Kad je bio male, tata. Ove, ali, mislim, dobro je sad, mislim, ne znam koliko je tvoje dete, ali tu vidjet će... Moje tri i po. Da. Već to sve ide... Nema, ona već sedi tu sa mnom, čapri. Ma da. Sad je htjela da dođe ovdje da snima sa mnom, tako da ona bi to sve... Sve to bolje i bolje ide. Da. Ili što bi se reklo, malo dete, mala briga. Briga velika. To me plaši, znaš. I mene. Zato kad odradim ovaj svoju neku rekapitulaciju svog odrastanja, au, brate. Ali dobro, ajde, kao polazim od toga, ja sam muško, ona je žensko. Da, dobro. Da. Dobro, ovaj, reci mi, evo ovako, ja nekako, kad razmišljam o Beogradu, pošto sam ja neko, eto, koje je četvrto koleno beogradsko, ovaj, inače, poreklam sam dole Bujana od Sranje, sada ne pričam, to nije ni bitno, uglavnom, šta je meni nekako dojam veliki? Ja sam odrastao baš tako što si rekao, ovaj, 92. sam upisao osnovnu, izbjeglice su već tu krenule da dolaze i meni je uvijek nekako bilo žao kada vidim da neko ko je kao Beograđanin proziva, znači to me uvijek me nerviralo i sad me to nervira. I, ovaj, i uvijek me nekako, sve dok nisam malo sad osvestio ovaj, celu ovu priču vezanu za svoj identitet kada ono, pređe 30. i tako dalje, i nekako sam stekao utisak da za nas Beograđane samo furaju formu slenga, kao, znaš, to je naš identitet. A u stvari nekako sam baš s tobom hteo, pošto si ti, ovaj, beogradsko dete, ovaj, hteo sam tobom da prokomentarišem kako ti doživljavaš celu tu priču, kako si ti doživljavao to svoje detinstvo i pronalažem, jer nekako smatram, znaš ono, kad kaže Kraljevo, Kragujevac, Subotica, svi oni nekako imaju neki svoj identitet u smislu toga, zna se nekako ipak to je njihovo, a Beograd nekako ispade kao da je svačiji, znaš? Pa znaš kako, ti od recimo Berlina gore do dole Atine, Istanbula, nemaš metropolu kao što je Beograd. Mislim, svaka čast svim gradovima glavnim koji su tu na tom potezu, ali Beograd je metropola, ti si ono, građanin, znaš, pogotovo sad, aj mi smo od 90-ih nije bilo stranaca, znaš, ja se sećam, ono, engleski ti nisi mogao da čuješ nigde, kad vidiš stranca u Beogradu tamo, 98-9, si u zonu, štrajiš ti ovde, ili je špijun, ili je lud. Špijun, brate, gele, one, kako su, lokatore, lokatore, se? To je bila priča posle u ateljevu, to je pokojni Baja Bačić pričao, pa mi smo ovde najveći lokatori, nađemo se ovde i ločemo. Ovaj, tako da, a ja sam generalno se prvi put susreo sa ljudima koji su van Beograda kad sam upisao akademiju. Jer do tada, ono to, išao sam u školu na kolone u Oslobodioce Beograda, znači gore kod groblja, posle u srednju školu išao na Dorćol, živeo sam to Cvićevo, posle Vračar, Zvezdara, to mi je bila neka ruta. I onda upisujem akademiju gde sam jedini muškarac iz Beograda. I to sam ja, ono, shvatio, prvo sam naučio dobro aj dijalekte, to nam je bilo super, što, ovaj, super nam je bilo za posao, ali prosto sam počeo da, mislim, ja se danas družim, to su se, ono, apsolutno tek provali kad nekog poče da priča, onda čujem da neko nije iz Beograda. Da, da. Ovaj, ali, znaš, Beograd je metropola i on jeste svačiji. Da, da. I treba da bude. Ne, treba da bude, ne mislim to, nego nekako, kako ti kažem, uvek... Jedino što su nam se, ja ne znam, neću baš da koristim ove ružne reči, ali ovo što se sa Rusima desilo, to je pakao. Da. Znaš, jer su se, ovaj, ti više, ja mislim da će ove
kasirke moje na Dorčelu da govore, pa će propričati ruski. Da, da, da. A dobro, da šta mislim. Ja se slažem s tobom, nam treba da bude svači. Ja sam više samo hteo da nekako uđemo u tu neku temu mog i tvog nekakvog odrastanja i svega toga gde šta je nama Beograd doneo, znaš. Zato što nekako kažem ti, meni je... kada god, ja sam na primjer bio u Crnom Krstu i dosta sam putovao i po bivšoj Jugoslaviji, po Srbiji, jer svaka organizacija, svaki grad ima svoju organizaciju Crnog Krsta. Ja sam se dosta rano susreo sa tim i pogotovo što sam ja završio Petar Drapšin, mi smo imali taj vazduhoplovni smer gde je dosta bilo ljudi koji su dolazili, to je bio jedini vazduhoplovni smer na nivou cele, možda čak i Balkana. I onda je dosta ljudi dolazilo sa strane, ja sam se čak i u srednjoj školi susreo sa tim i nemam ja ništa protiv, mene je to nekako, i mene okarakterisao kao čoveka koji gleda široko, nego sam samo hteo s tom da vidim kakav je tvoj doživljaj toga, šta je naš karakter kao takvog, znaš, kao što je neko Kragujevčanina da. Karakter, neki rock'n'roll koji se svirao u nekim manjim mestima i uvek je tako bilo, a opet bilo je dosta i ovde rock'n'rolla, pogotovo čak i u tim 90-im kada je o, se prštalo. 90-i je bio možda i najbolji rock'n'roll, da, mislim, da. Mi smo da. Imali tu sreću, ono kao, pošto nismo imali sreću da putujemo, da idemo napolje na koncerte, ovo ono, ali smo imali muzičku scenu, po meni jednu od boljih muzičkih scena, mislim, i dan danas neki od tih bendova sviraju, ali šta bi mogao da bude karakter Beograda? Mislim, kako ga ti doživljavaš, ajde dobro. Znaš kako, ne znam, meni kogod dođe ono kao, ajde mi pokažeš nešto ovo, ono, ja sam zvonu, ajde ti pokažem ono džir moj, kude idem, ono, kada idem od Dorčila do Zvezdare ili od, to, pošto sam to da. Dosta vremena i živim, selio sam se mnogo po Beogradu, pa sam imam ono, nekoliko krajeva koje je ono, bukvalno, žmurečki znam svoje ulice, svoje ono... Štekove. Pa da, ono, da, bukvalno da je... Pogotovo pravi... Dorčil, brate, ja sam tamo bio na starom gradu, Dorčil ima toliko nekih stepeništa gde možeš da prođeš uličica neverovatnih štekova. Išli smo štekova, blizu u srednje da. Škole, ja sam išao EPŠ, tako da, tako da stanicu samo pre da, toga. Da, da, tako da je to meni... A i sad živim pored EPŠ, tako da mi ono, bukvalno sam se posle, kad sam ja sam završio srednju školu 99. Da. Sve nisam mi ni završio. Pa stvarno nisam završio. Pa dobro. A mislim da je ne bi ni završio, pošto ovaj, nisam baš bio redovni u srednjoj školi, ali sam pasao sve na akademiji da. Dopredio. Da, pa naravno, mislim, dobro. To, vidi tako se, da... mislim, ta, ono, kao, EPŠ, što smo mi tad zvali eventualno poslednja šansa. I, vrate, ovo, akademija potpuno diametralno različite stvari, vrate, znaš. Ono. Da. Ajde da krenemo od početka, čoveče. Šta se slušalo kući, brate? Odakle i muzika? Muzika bila prva ljubav ipak. Pa da, da, ali više sam ja tu muziku, da je ono rock and roll, to više smo krenuli u kraju, da ovaj, u kući se obično slušao radio neki koji je išao, ono, kod babe i dede išao uvijek ovaj, Radio Beograd, ono, to je ono, red priče, red ove izvorne muzike, a u kući se uvijek slušao tipa Studio B ili tako nešto da ide, ono, ja sećam da sam i recimo prva sećanja, da kad me, muzike kad me spremaju za školu, vrtić, i ovaj, da ide Stevie Wonder, I Just Called to Say. Aha, ovaj, znači slušala se tako lepa muzika. Da. Uglavnom takva muzika, onda, to već, znači kad smo krenuli ono 10 godina, 11, po kraju je već neko furo kasete, to su krenule ono, Čorba, Dugme, posle malo stariji kad smo bili, već je tu krenula ono, Azra i... Već, znači, ja kad sam 7. i 8. razred, se već pojavila to Nirvana, ovaj, Peppersi, kasnije to Oasisi. E, onda smo se svakako smo se vratili, ovaj, ne mogu tačno, ali sam se ja zabavljio sa mojom drugaricom i njen čala ode jedne godine u Budimpeštu, recimo, aha. I donese njoj CD player i bam, dva diska, bam, Beatles Revolver i Queen Best Of. I to smo slušali dok se nije izdao disk, razumeš? I, ovaj, i onda sam tu, da to je već neka 15. 16. godina kad sam otprilike ušao u to ono da budem ozbiljan fan Beatlesa i da to uopšte da pročešljam kroz sve albume i to je dan danas slušam. Da, znači voliš malo, ne, ok, rock'n'roll, ali voliš malo blaži zvuk, ne, ili greši. Znaš kako... Pošto ono, deli se na Rolling Stones i Beatles-e, znaš. Podjednako. Ja sam slušam, isto veći fan, da. Da, ali slušam i Stones-e podjednako, da. Malo sam kasnije počeo njih da slušam, ali i sada ono, najviše slušam Bowie-a,
Pa to, to, da. Bovija, Beatles-e, vrtim... To ja sam se na primjer zaljubio u Scorpions-e, brate, kada pričamo o stranoj muzici, meni je to bilo, ja sam odlepio na njih. Oni su, mislim, dobro, odlični su oni meni bili, ali ja sam to imao, najviše sam, ja mislim, slušao to, Beatles-e, to smo i kasete i o, pravljenje best of-ova, ono, znaš, kad sa kasete na kasetu snimavaš i sve to. A reci koji nam je utjecaj, na kasetu, da. Ma, sa CD-a na kasetu, ma, to su bile lumijade. A reci koji nam je utjecaj imao SKC, brate, i ona prodaja CD-a. O, Bugari, o, što kaže moj ortak jedan, koji, ja sam srednju školu završio ispred SKC. SKC, da. Odeš tamo, bauljaš, gledaš. Da, brate. Pa da su bili na Karlić pijaci, su bili regularno disko, ja sam kupovao tamo. Stvarno, nisam to, da. Dobro, meni je ovdje bilo blizu, što sam da, odio, daš, meni je se kad se tu bio blizu. Kalena je to... isto bila, pošelja ti keva na pijacu, a ti imaš i ono štek, pa kupiš sigurno jedan disk. Je. I znaš šta je dobro bilo, što su sve novo što izlazilo u svetu, mi smo imali posle 3 dana si mogao da kupiš album u Beogradu. Pa ja sam baš pričao... Bugarin, šta te briga, muzika. Ne samo muzika, baš sam pričao ovdje sa nekim novinarima. Ovaj, koji su me prisjetili na to, ono, Politika i Tijanić. Premijera sutra, a mi na Politici gledamo, bolet. bukvalno izađe film, posle 2 dana smo mi gledali. Gledali na TV, bre. Da, i to je, mislim, jedina prednost, ako može da se kaže prednost tih 90-ih. To, muzika i filmovi. Pa dobro, nekako, mislim, ajde, ja sam bio klinac. Smo imali. Jest, znači, to ja mi je sam... posebna tema, ovaj, ta cela priča, ali hoću da kažem, te 90-te, ja mislim da mi, je barem ja, znači, ja sam bio klinac, ja sam 99. bio 7. raz osnovne škole i ja se tog vremena sećam kao nekog lepog vremena, znaš. Iako ne možeš da kažem da je lepo vreme. Znaš što, ja se 99. isto sećam kao lepog vremena, jer ovaj, jer ono, 19 godina... Tad sam početao sa 18, sam prvi put stao na scenu i gledam se bavim glumom i to je već, da. Sam se zaludeo time, već sam bio ono, onak momak. Da. A reci mi gitara. Kad si krenuo da sviraš muziku? Pa gitaru, pa isto je to nešto, ja sam kao klinac hteo da sviram gitaru i upišem me u muzičku školu. Aha. I aha. Ovaj, i možda je prošlo jedno mjesec dana, ovaj... Imao sam možda 7-8-9 godina, tako nešto, znači to možda bude 88-9. I ovaj, i sad to je klasična gitara, ja sam sad kad sam gledao nekoga... Jovanjovičić. Pa taj fazon, da. Ovaj, a kad sam gledao ono, kad neko drži gitaru, stoje i piče gitaru. Ja sam došao u osnovnu muzičku školu. A oni ti dali tamburejčić za nogicu, ve? Tako je, i onda ovaj, to, i kako sam ja to, sad, onako dete zbog, no, tip koji mi je držao... Čas, ne mogu sjetiti kako se zove, naravno sjeća se da ima dugačku kosu. No? Me to, i udari me po nozi. I ja završim čas, odim kod mame i kažem, ja neću više da idem. To je valjda bila taj nivo pedagogije, ali mislim, da. Udariti nekog, šlapnuti nekog, ovaj, bilo gde i bilo kada, pogotovo dete od 8 godina... I to je znači, posle 5-6 godina po kraju krene da se on u parkiću, džabu, ja imam gitaru u kući, naravno, neki drugar mi ispiše akorde i ja krenem tako da pičim, da vežbam i vežbam i dan danas i uživam u tome i to, muzika je super stvar. Ne, pa muzika, ne znam, ja nekako baš imam žal za tim što nemam nikakav talenat po tom pitanju. Pa ne mogu ja da kažem da imam neki talenat, ali, dobro. Ali vežba je čudo. Ne, dobro, ne znam ko mi je rekao, da možda Marko ko mi je rekao kao sve... Sve trening, sve je u stvari vežba, ti pevanje možda naučiš, ne možda budeš Celine Dion, brate. Tako je, normalno, vežba, sve, mislim, ja sam to provalio, skoro je meni prošle godine moj drugar Robert Telčer, gitarista Breakersa, Prezira, gde ne svira već i čuveni studio što ima on u Vrbasu, on mi je bukvalno za recimo 20 sekundi objasnio desnu ruku na gitari. I to posle ništa smo nešto tako okupili, neki after party bio, sviramo, zezamo se ovo, ono, i meni je, sad, kad ti naučio da sviraš, a mi svirali, ono, ko zna koliko puta, ali vežba i malo da ti neko bukvalno te uputi i sve ostalo je vežba, kao što sam klavir, recimo, naučio na akademiji, naučio, da. Shvatio tonovi kako ide, šta, ono, jer imaš klavir da. Na fakultetu, mislim. Stoji tu, zašto ga ne bi zasvirao. A reci mi, ja, bendove? Bendove, kako se ve, pa osim što sam to kao klinac sam nešto drndali po kraju, ali imao sam u predstavi.
Da, to ima si i ono kao ljubav, da si tu beš. Ne, ne, to je bilo fake. To je playback. Playback. A dobro je bila serija. Ove, dobro, serija. I dosta, i dan danas kad se, kako se zove, kad se reprizira, ono su fazonu, i to je stvarno bila jedna u tom periodu možda jedna od najboljih serija, mislim. Pa ja mislim da jeste. Mislim, ja nekako ne mogu da baš, kako kažem, evo ja sam veliki filmofil, pogotovo domaće kinematografije i ja sve gledam. Mene ne zanima da li je nešto sranje, nije sranje, kako god ko doživljava. Pa ja isto, što se tiče domaćih, uvek ono to ispoštujem. Uglavnom, najmanje sebe gleda. A dobro, znači, onda sad si dosta nisi sebe gleda, si gleda, ja sam te sinoć gleda. Sinoć su uhapsili. Nisam gleda. Sinoć, dobro, kraj sezone tako da gotovo priča, znaš, onaka, mogu da serem. Da, neko mi je to juče rekao, ja sam samo pitao, je li ušla ona replika? A replika je bilo, pazi mi na gilje. A dobro, to je bilo ranije. Ušla. To je bilo ranije, ne, sad je gotova sezona i sad ste, nisu vas, samo su uhapsili. Aha. U ubicama. Da. Ali gotova sezona. Šta sam htio ti kažem? Ali stvarno, ne gledam. Da. Ono, uvatio, mislim, pustio sam samo da vidim vizualno kako izgleda, jer ono, šta se gleda. Genijal si. Hvala. Totalno si, ajde, to sam teo malo možda i za kasnije, ali ajde sad kad smo se dohvatili toga, nekako si, znaš, nisi tipičan Krimos. Nisi tipičan zelenaš kog si odlumio, brate. I mnogo si me kupio, znaš. Ovaj, kako se zove, tvoj kolega, on je nekako... Da, možda je to moj utisak. Jako ga cenim. Ali on je iz klana nekako... Da. Već su ga okarakterisali, vizualno su ga okarakterisali. Možda i moja predosuda u svemu tome. A ti si nekako možda i, barem iz mog ugla, prvi put sam te vidio u takvoj nekoj... Znaš, možda grešim da nije prvi... Ne verujem, ne znam sada, ti ćeš me ispraviti. Ali nekako si... drugačiji, razumeš? Ne, igrao sam u onom, kako se zove, jedinom izlazu sam igrao onog zlog Pandura. Dura, da, ali dobro, da. To nema nešto sličnosti, ni vizuelne, ni glumačke. Pogotovo sa... frizura sa... A što mi je drugarica rekla, kako ti dobro stoji perika je moja kosa. Samo su mi ispekali. A ona frizirka kao, a sad će može to? Ujevoj, nemoj da razmišljaš, ovo te dolazim da mi drljaš fenom po glavi, razumeš, da bi ti videla kako to izgleda. Nađi tamo ove drugarice tvoje, pa se vežbajte. Gde smo stali? Da, teo sam da ti kažem vezano to, veliki sam filmofil i dosta volim da pogledam toga svega i onda nekako, ja se nisam poistovetio sa inostranom kinematografijom. Iako sam voleo da pogledam i mogu da pogledam i francuske i bilo koje, znači nemam, kažem ti, nemam predosude jer volim, sad imam malo manje vremena zbog deteta pa je uglavnom upaljen neko glupost na TV-u, ali... Baby TV, sve ostalo, prošao sam i tako dalje. Tako da, ali ne znam, znaš, eto, baš sam to steo s tobom, pošto eto kažeš da si i ti veliki, kako si ti to doživljavao, pogotovo to, naš, kao klinac, nije bilo, barem ja ne pamtim da je bilo toliko filmova, kako nije, mislim. Moglo da bude da. Toliko filmova, jer 92. je bilo dva filma. Da, lepo šalim se. Ne, bre, Anđeli i Bombarder. Da. To je bila produkcija godišnja. Bravo, I posle si ti imao generalno možda po 2, 3, 4 filma godišnja ako izađe. Pa ja se sećam koje 2001. recimo, su studentski filmovi, pravio se Omnibus, da budu u konkurenciji u Nišu i to sve, na festivalima. Da bi prosto mogli popune program i to sve. Znači, to, 5, 6 filmova je bilo, sad već to je ono, posle 20 godina, sad već imaš ozbiljnu produkciju. Znači, sad bukvalno imaš seriju za serijom. Da, ali i filmove, dobro, sad je to... Da. Televizija je pojela kinematografiju, jel to prosto je tako. To je ono, takvo je tržište, takva su vremena, prosto. Mislim, sad nešto sam razmišljao, zamisli kada bi, kako bi izgledalo kada bi serije prikazivali u pozorištu. To je to u bioskopu, izvini. Šta misliš o tome? Pa to je jedino ono... Kao ono, ukinu televiziju i kao, samo imaš emitovanje. Pa to je kao što kada su bili oni filmski žurnali, to sve. Što ti odeš u bioskop, prvo odgledaš filmski žurnal, šta se dešava u svetu, gde je bio Tito i to sve, i onda počne film. Aha. I ja sam, mislim, ja sam... Kad si prvi put otišao u bioskop? Sećaš to? Baš sam bio mali. I ko je bio bioskop? Mislim da su nas vodili u dom sindikata, su nas vodili. Sećaš se da nas je baba vodila da gledamo
da smo tesnu kožu gledali, to smo sigurno gledali. Da. Onda je ovaj, imao od Keve jedan kolega, koji nas isto vodio, imao je svog bratanca, i onda i mene i brate, brat on i ja, isto to, da, da, sećam se sad, čekaj, bio je bioskop Drina kod nas, aha, Rokija 3 sam gledao, Policajac Beverly Hillsa, Čudesnu šumu, to je sve bio, to je bio čuveni bioskop Drina sa bubnjarom, ono, drvene, to je, ja, u 29. novembra, sada Despota Stefana, iz Cvićeve desno ka policiji. Nisam nikog bio tamo. A, čuveni bioskop Drina. Dobro, znaš šta, ja sam imao onda dosta stvarno, imao sam Zvezdu, Odion, Kozaru, znaš, te sve. Simo, šta hoćeš. Da, da. Da, bukvalno izađeš izbred ulice i ono šta je danas. A bukvalno je bilo tako. Tako, pa mislim, ja sam i 90-ih. I da Akademiju 28 sam imao tu vreme. Tako je. Ja sam bukvalno 90-ih. Ovaj, to tamo negdje u periodu 95. 6. 7. smo imali ovaj, ono, svako veče idemo ili u bioskop ili u pozorište. U pozorište smo ulazili tako što sačekamo sve učenici. Ono, hajde, deco, ulazite, gledajte predstave. Da, vidiš, ja nisam ovaj, ali sećam se tog perioda kad si mogao sa đačkom knjižicom ili indeksom čak i posle da se uđe za neke jeftinije pare u jugoslovensko dramsko, toga se sećam, ali nikad nekako nisam imao, ali nešto za sad znam zašto, zato što je uvek nekako Keva bila ta koja je jednomesečno zna tap, Zvezdara, teatar, vamo, namo, ide se negde, gleda se, i ovaj, i sve dok me ona milovala, tad sam... ja sam isto imao, taj Kevin kolega je, on je radio, otprilike za celo pravosuđe je dolazilo, pošto radi u sudu, celo pravosuđe je preko njega išlo u pozorište. I on je imao, ovaj, kako se zove, kombinaciju neku, pošto je volao pozorište, i onda je sa ekipom koja prode karte, u pozorištima imao neki deal da bude ono kolektivno popusti levo desno, i tu je uvek, pogotovo kad je krenulo, kad sam krenuo da se bavim glumom, uvek je bilo, nema, brineš, karta, jedna karta, dve karte su uvek tu, ono, da. Bap, na besplatno, na galeriju, bilo gde, samo da gledaš predstavu. Tako sam imao sreće da gledam neke predstave po ko zna koliko puta i, ono. Od Tamne noć, recimo, znaš kada je to bilo, 95-a, 4-5-a, 6-a, ne, sad, muljaću godine. A čekaj, Tamna je noć, je li bila ista pozorišna ekipa i ova filmska? Nije. U Tamnoj noći je igrao Glogi Mičko, Peca, Seka i Tamara Vučković. I ovaj, to je bila hit predstava u tom trenutku, pričao sam, i ta tema, i Bora Čorba radio muziku, Aca Popović, ja mislim da je to posljednji tekst, ja mislim, to je režirao Egon, da. Posle toga je isto na Kultu izašao Oksimoron. To su oni, ili Gaga, Milena, Ceja, Dik. Ono, masna, jaka ekipa glumačka i dobre predstave bile. Rambo radio muziku za tu predstavu. To je basa napisao. Voliš njega, ga kapiraš? Da. Čak sam imao to. Sretali smo se i u Skrcu i na nekim, ono, to, žurkama i zezanjima. Ma mislim, on je ozbiljna muzička. Ja u Skrcu pamtim posljednju ovaj svirku, bila je, ja sam tada bio možda drugi razred srednje škole, bio inspektor Blaža. Blaža je inače i komšija. Kad su skineri povukli, ovaj, kad daš da on ima onu pesmu Ana Kurnjikova, ali su tako zavolnateri Srka. Da. I u tom trenutku izlazi neka riba, brate, kad su skineri povukli u masu, sine, ja rekao, da li je ovo moguće, da li se ovo dešava? Da li je sada skoro svirao Blaži ili bi trebalo da svira, nemam pojma. A Blaža, pošto to, on živi tamo isto, Cvićeva, taj deo, i ovaj, onda se srećemo se, pošto meni to isto jedan od krajeva, i onda se srećemo uvek, šljakali smo i neke korporativne, to, ono, on vodi program, ja nešto to čitam, zezamo, ovaj, jednom sam hteo da mu ćapim kera, da, pošto se ide nešto priča, zapriča se s nekim, ono, i dosadno mi, ja se, tu je onaj kafić, parkić, sad imam, da li dolazim samo u ćapim kera? Dobar je, Blaža, ono, super tip, ja ga se sećam isto iz 90-ih, sam ga slušao u industriji 94. 5. mislim. Ne, on se družio sa nekom, pa dobro, oni su malo stariji, mislim su oni par godina stariji od tebe, tipa 70, koliko si ti od mene, toliko su i oni. Da, oni su. Nešto, možda 5-6 godina od tebe, i tačno to ta generacija. I tu su oni, sećam se, i snimali su spot sa masom tih nekih likova, ovaj, kako se zove, iz mog kraja koje ja znam.
Ovaj, nešto te nisam pitao, bre, na samom početku, čoveče, prezime je. Priđi malo mikrofon. Hoće. Ovaj, prezime... Neću ni da ga izgovorim. Vlalukin. Vlalukin. Vlalukin, da. Ovaj, pa, priča je, mislim, koja ja znam, a i tako je, ovaj, seobom Srba pod Arsenim Čanojevićem su iz Vlaške Srbije naselili ovaj, Vojvodinu. Mhm. Tačnije je to mesto Đurđevo, to je nešto 40 km od Novog Sada. I onda su svi naslednici, odnosno potomci, bili taj Askurđe ili Bela Osa, Žuta Osa, ne Žuta Osa. Da, da, da. Da, da. Ovaj, je bio Luka. Aha. I svi njegovi naslednici su bili Vlah Lukini. I je nestalo. Da, jedna moja drugarica ima, s akademije je bilo zanu, moje babi je devojačko prezime Vla Nikolin. Tako da su, znaš, to je ta tura koja je došla iz... Vlah Nikola, da. Ja su njih zvali, ono vas, i mene naravno zezaju dan danas, da sam Rumun, da sam ono... Skoro ovaj sam bio sa ovim drugarom, sa Vlastelicom iz Repetitora, i onda sam vla ekipa. Dobro, hvala, da. A reci mi, ajde sad ovo da te pitam, mislim, jeste ono standardno pitanje, ali ovo sam još čudnije, čoveče. Prvo, zašto Eteše, bre? A zašto? Epeše. Epeše, izvini, Epeše. Pa to, ja sam u stvari kao polagao primljenju Nikoli Tesli. To, verovatno, kad bi stigao do matematike, dva ne bi završio. Verovatno bi ceo avgust morao da učim nešto što i dalje ne bi shvatio, jer prosto ne znam. A čekaj, što tehnička škola, uopšte, generalno i Tesla i ovo da, su tehničke škole? Da, nemam pojma, zato što je to vreme bilo to muzike, tehnike, u tom, i tako me to nešto privlačilo. Šta zna čovjek sa 14 godina, šta može, da čime će se baviti. Što bi rekao da moj ortak iz odeljenja, on kaže, e sad znam šta neću. To je sad vidimo da ovo ne znamo. I onda se tako zalomilo, brat je isto išao u tu školu, i ja mislim, jednu mesec dana uopšte nisam išao u školu te prve godine, i Keva onda videla da ono, zevzeće mi blejim i bilo u zonu, ti od sutra... ti od sutra ideš tu i tu i ništa, tako sam krenuo u Epeše i to sam se onako... A pazi, zeznu ti je, brate, dorčilo kraj. Ja se sećam, ja sam uhvatio te poslednjih nekih te godine, ja sam upisao 2000-ih i to je bilo baš onako, tad je bilo smešno. Ali, na primjer, ja se sećam, 5. oktobar, meni, brate, ono, Jure, ja sam tada imao onaj DB Max Easy telefon, Alcatel. Aha. I, brate, oni su mene jurili poprilično da mi ukrada taj telefon. Mislim da su čak bili toliko uporni i da sam ja, bili uporni, mislim da su mi dva ili tri puta me ista ekipa jurila. I ja sam, znaš, ono, a ja sam bio dobro, onako, uvijek sam bio dobro spremljen, jer sam trenirao i košarku i svašta sam nešto trenirao, i ja sam znao, i Čušmićale još ono u osnovnoj školi, rekao, kada te napadne neko, ti samo što brže. I ono, Taduša kod Čuškog, sećam se, i tačno oni ulazi za Kalemegdan, i oni tu mene uhvate, ali se zeznu, samo mi prepreča ovaj put, i ja samo... I šprintić. I kažem ti nekoliko puta i posljednji put uhvatim da je jedan moj drugar iz odeljenja koji je sad orčula ih zna. I ja se na to pozovem i onda su me pustili. Ali sećam se toga. Mogu zamisliti kako je pre toga bilo. Šta, meni je brat mi je išao dve godine starije, išao isto školu. A i ja sam dosta bio onako, nisam furao bez nepatike, nisam, ja sam više... Meri Keva nije htela da kupuje. Ne, ja nisam htela da ih nosim, ja sam ono, furo starke i taj fazon, to mi je bio trip. Tako da meni mobilnih telefona nije bilo kad sam ja išao u školu. Ja mobilnih telefona, kad sam upisao akademiju, je bio na klasi jedan mobilni telefon. Tu smo imali komunikaciju, koleginica Zorana Bečić je imala Fontele, pošto je ona, to je, okej, osjećam se, ona isto, ja mislim, da li je bio Alcatel... Sad ono, mi smo imali jedan mobilni telefon i bila je govornica na FDU tamo, ispred govornice, one kartice i red. Čekaj, ajde, matori, požuri, pauze, moram se javim ove. Ali 90. na Dorčilu, meni nisu nekako, da, inače mi i deda mi je živio iza Epeše, tako da je meni, ja sam znao taj kraj, još kao dete smo ono to dolazili, taj deo 25. maj, levo, desno, i... Nisam ja imao 90-ih nikakvih problema. Čudim. I ono, nikad mi nisu to. Ja se sećam koliko mojih ortaka se vraćalo kući boso.
Dobro, mene to nije zahvatilo, ja sam bio baš klinac i mi smo nosili male brojeve, ali ja se sjećam da meni Keva nije htjela da kupuje Air Max, nego mi uvek kupovala neki Adidas. Da, da, Adidas, neke gluposti, ono. Šta ali dobro. Je, ja se sjećam na taš Majdanu, su dekrali patike, bre, ono, koliko se ljudi bosa vratilo, ono, odeš na bazen, vratiš se bosije. Jeste. I sad, ono, aj, ako živiš tu u kraju, pa nekako, mislim, moraš da vidiš negde, ono, do Karaboru, na Zvezdaru, brate, ono, bosije. A reci mi, ovaj, sad opet nikako ne povezujem sled događaja, brate, ovaj, akademija. Aha, aha, pa znaš šta, ovaj, ja, znači, to je bila neka treća godina srednje škole, druga, treća godina, u zgradu kod mene se dosele moje dragi kolege, Ivan Tomić i Nataša Marković. Aha. A ja sam već tad, ono, išao sam dosta u pozorište. Ivan Tomić, to je ovaj što je stand-up komik. Tako je, tako, Tomki, Tomki. Ovaj, i ja sam, kako se zove, već tada išao baš dosta u pozorište, on kao gledao predstave Džabu i pitam njih, da me, tad je bila aktualna trupa Torpedo, to je ono, oni su imali, to je možda prva, jedina tada trupa, onako, oni s akademije, ekipa, to su reditelji bili Darijan i Anja Suša, ekipa Nataša, Tomke, Jefta, nekog ću da zaboravim, Miša Samolov, da ih sad ne vrem, i oni su živjeli u prizemlju, a na drugom smjeru. Ja objasni mi samo šta to znači kao trupa, šta, išli su od mesta do mesta i igrali neke predstave. Da, oni su, generalno su bili ovaj... kao samostalna produkcija u tom smislu. Samostalna produkcija, tako je, imali su, u Buhi su staroj, radili večernje, imali te večernje predstave, imali su neke performanse, neke alternativne predstave, alternativnije u smislu ne ono, pozorište, nego u Domu omladine su igrali. I ja njih pitam da li bi oni mene vodili da vidim kako to izgleda sa druge strane, mislim, da. Kako izgleda pozorište, ne što ja dođem, sedem, gledam predstavu, nego kako uopšte... I za kulisa. Pa da. I oni kao budu fazonu, naravno, komšija, ono, to igramo, to, ajde, dođi, posle sa njima to malo sedeo, bife, levo, desno, kako to već ide. I ja te godine budem u fazonu, ja ću probam da upišem akademiju, kao, izađem na prijemni, naučim, probam, stavim, mislim, dok ne probaš, ne znaš. I to je bilo čuveno svetsko prvenstvo 1998. je Francuska, toga se sećaš, naravno, svi se sećamo. A ja sam imao nešto... problem, stari dečji problem, ono kad ti nokat... A, urasti, aha. Tako je. I da, piksi gol, i mene ortak tako zgazi na taj već sjeban noga. I ja umjesto na primjerom završim na hirurgiji i prosto sam 20 dana morao da ležim dok se to ne da. I ne izađem, upišem, onda... To je bilo posle treće godine srednje škole. Reci koja sudbina, brate. Da. Koja sudbina bude da ja upišem... Upišem tako jaku klasu, brate, realno. Da. Duši, i ova klasa pre mene, to je Vlade Jeftović primao, tu je Srki Karan, Johnny Vujović. Mislim, aha, regularno dobra glasa, mislim, i ono. Jeca Jovičić, sad ih ne nabrajam, Laki Strugarko, tu je ekipa Zabaviša. Mi smo bili ekipa... Imali smo tu ekipu, pošto smo Vežbanice do Vežbanice. Da. Mare, što vodi razgibavanje, on je na toj klasi 98. bio. I I ništa, ja te godine, znači nisam to, krenu u četvrti razred srednje škole, odem u Dadov, to je isto Darijan je bio, oni me prime u Dadov, i ja krenem tamo i odjednom ljudi budu u fazonu, brate, ono, ti nekad ranije glumio, ne, mislim, sve što sam išao u pozorište, ali nikad nisam, ja sam stao na scenu, znači imao sam 18 godina. Godina, da. Da, ne. 19, ček, 18 i po godina, da, 18 i po godina, četvrtu godinu. Sa četvrtom godinom završaš 19. To je to. Onda sam 18 i po godine imao, da, ja sam vreme bombardovanja, sam napunio 19 godina. Da. I ništa tu krene, to, tamo, dramski studio, to, vežbanje, gluma, ono, brzalice, pokret, levo, desno, neka premijera, bap, još jedna premijera, bombar, ja sam prvu premijeru gde sam imao ulogu, je bilo 24. marta, nisam izašao na scenu, počela predstava i prekinuli su je, jer je počeo rat. Tako sam, celo bombardovanje smo, sam dobio u Dadovu, gemblali smo i super bilo. Onako, što se toga tiče, lep period meni u životu, ovo kako se zove, lep period u životu. Jer, pa čekaj, i prijemni onda pada u sred bombardovanja. E, da, i onda je bilo da će prijemni da bude...
u septembru. Aha. Ili će polažeš za 5 dana, izaš ono u julu. Ja sam recimo to 15. jula sam polagao prijemni. Znam da sam akademiju, da mi u indeksu piše 1. avgust da sam upisao akademiju. Što je ono kao ko upisao fakultet u avgustu. I nije bilo prijemno ni za jedan fakultet osim za muziku, dramu i likovno. Da, da, dobro, to je realno. I eto, tako sam, to je to. I upisao sam do, imao sreće da kod profesora Bajčetića upišem. I tako je to počelo. A reci mi, na primjer, to više nikom nisam pitao, tvojih kolega, da li profesor po završetku akademije prođu godine i tako dalje, da li si kod vas, na primjer, interesuje, pošto ste vi ipak, kako da kažem, prisni sa tim profesorima, ostajete u kontaktu i tako dalje, nije kao sad ja, znaš, ako nisam, iako sam u struci, nemam baš neki pretrani kontakt sa svojim profesorima na fakultetu, mislim, znaš, no. Ali te, baš me interesuje, da li si ikad razmišljao zašto je on tebe primio, da li si se ikad pitao, da li... Pa ne znam, nas je bilo u užem krugu, taj uži krug je bilo, nas je 29-oro bilo u užem krugu, što je ono bilo bukvalno, ja mislim, najviše ljudi u užem krugu. A i djeluje mi kao da je velika klasa, mislim. 12-oro nas je, šest dečaka, šest devojčica. Bilo je, kako se zove, nas 29 je bilo i bio taj uži krug je onako jedan ozbiljan drill gde oni tebe, ono, skeniraju... Prate te, bukvalno, manje te prate, ovaj, kako se zove, gluma i to sve, više prate tvoje ponašanje, pa kakav si kao osoba, kakav ti je odnos prema drugima, jer ti posle toga 4 godine moraš da živiš, bukvalno, sa tim ljudima i to... No, tako da ne znam, još su mi neki ljudi bili u fazonu, pa da, ti si taj baš njegov tip, onako plav, mršav, on. E sad, što ono znači, bilo je i crnih, malo devnih na klasi, ono, tako da, ne znam, ali hvala mu svakako. Pa dobro, ja sad ne znam, mislim, možda grešim, ali sa cijele te klase možda samo jedan čovjek, ali tako nije, ili je iste i on u struci. Da, samo ovaj, da, kolega Ilić, on je master uradio iz teologije i sad je bop. Pa da. I on iz Valjeva i sad je skoro dobio, kako se to zove, crkvu, eparhiju, ne razumim dobro. Se. Ovo je baš u pravoslavno dramsko. Ali i on je da. Vrlo srećen. A to je ovo, ostali si generalno radimo. Da. Ozbiljna klasa, iskreno. Da. A da li, na primjer, vidiš i to me uvijek interesovalo... Sad, na primjer, znaš, svi pričaju nekim klasama, ne znam, Bijelina klasa, tako dalje, bla, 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 da ne pričam. Da li misliš da ti profesori mogu da ukače takve stvari kada rade i koliko, znaš, eto, na primjer, neke klase su stvarno bile jake, u smislu kada pogledaš sada iz ove perspektive, tvoja klasa svi dobro radi, svi su dobri glumci, ne možeš da kažeš ni za koga da kažeš, e, on je ona... Da. Pa, valjda ono, valjda znaju, ono, znaju svoj posao, pa da, ovaj... A da li misliš da to može baš tada da se vidi? Ili je to nije realno da se tada vidi? Pa, znaš šta, sigurno se, nešto se to vidi. E sad, posle toga ide i, ono, ljuta borba, ja se sećam na prijemnu, u toku užeg kruga, pošto je to, ono, čekanje dok dođe tvoj red, onda kad dođe tvoj red, ti si, ono, 5 minuta na sceni, razumeš, a čekaš 4,5 sata. Sato, i to je, posle toga se ovaj, ispostavi da ti je stvarno život čekanje. Ili što bi moj pokojni dragi prijatelj i kolega Boris Konvić rekao, pa ja sam plaćen da čekam. Čekam, da. Glumim zato što volim. Ali bi radio za džabe, glum? Pa sad više ne bih, ali ja mislim da ja držim rekordu na fakultetu dramskih po studentskim filmovima. To je jedno, 40 sam mislim. Kada bi sada postavio sve studentske filme od kojih sam vidio možda 5 od 40, ovaj, pošto to sad, to je još bilo na kasetama, razumeš. To sam vatr. Ovaj, sad kad bi napravio retrospektivu, ono, imao bi za jedno 2-3 celo večernje. Ovaj, ne znam ko je to, kako se zove. To, ne. Ovaj, dobro, ovaj, a reci mi, nešto što se kaže, ono, da opsujemo malo, jebeno vreme za kraj fakulteta. Brate. Nije to baš neko sjajno vreme za... Pa i nije.
I koliko si čekao ti za neki angažman u pa, pozorištu? Pa znaš kako, već je krenulo to. Krenulo sam ja već na trećoj godini smo to krenuli. Krenulo su to, mislim da sam na trećoj godini već imao, ovaj Dantonovu smrt smo radili okolju Belefa. Uh-huh. Te godine su bili i Belefi isto, jaki tih nekih par godina, to je tamo treća, četvrta, peta, šesta. Ovaj, i bile su to, deo moje klase je već ono, uleteo u Narodno i mi smo nešto... Neki drugi koji nisu uleteli kao u stanje u angažmanu Narodno, smo to igrali po neke predstave. Krasno, to su bili neke bitefi. Ono, mislim, jebeno je ono svako vreme. Znaš. Ne, ba naravno, znaš, ja sam to baš analizirao sa mnogima, vezano, znaš, to nije samo vezano za vašu profesiju, znaš, ti, ja sam, na primjer, geolog, ja sam završio geologiju i ja se sjećam da je meni jedan stari geolog rekao, otprilike 10 godina je neko optimalno vreme kada ti možeš da se vratiš u kancelariju, jer ja sam bio u fazonu, ok, meni je lepa struka, to je teren, stalno si van, ali ako razmišljaš o porodici, znaš, to je 10 godina ginjenja, ja sećam, meni prvi teren 3,5 meseca u Nevesinju, sledeći ugovor je bio na godinu dana Crna Gora. A ja kao sad sa mojom sadašnjom suprugom kao nešto razmišljamo, živimo zajedno, ona kao šta da živimo zajedno. Živimo zajedno, ti u Crnoj Gori, u brdima je. Tako je, znaš, ono, vučem... Vodi me nazad u Međeđu. I onda ti skapiraš da u suštini taj neki period, taj ciklus, ajde to da kažem, od nekih 10 godina, 2 puta po 5, kada ti prelaziš te neke prepreke i ta tvoja upornost ide ka tome da ti, znaš, ne samo upornost, nego i ti moraš da giljaš tu struku. Da budeš u igri, jer ti je kao kad te, kao ovde, kada ne bi jednu sezonu igrao u pozorištu, te zaborave, ono, koji te, mislim, dešavalo se nekim glumcima i kolegama da, ono, otputuju, se više dešava ženama, naravno, ono, udaju se dobro, da. Muž radi, vrate, ono, evo, koleginica moja, Ana Marković, njoj je muž doktor, preselili se, žive u Nemačkoj, i ono to, uleće njoj nekad da ovaj, kako se zove, jer ti sada digitalno možeš da uradiš casting na Marsu, razumeš, i da dobiješ ulogu, mislim, to se dešava. Jer kao, telefon staviš, zakačiš ga, snimiš levo, desno, ako treba, posle probno snimanje, dođeš ovde, ali, što se toga tiče, dobro vreme, ali generalno mogu ljudi da te zaborave, to nemate sezonu, dve i, ko je bre taj baš... A pritom dolaze novi mladi reditelji, novi mladi glumci, tako da treba samo biti u igri i to, da. Trajati. Ne, znaš, mislim da mi je Kubura rekao kao jedno vreme, kao nisam snimao serije, filmove, kao zato što ti reditelji kao uopšte nisu ulazili u pozorište. Kao ja u fazonu imam 3 premijere, evamo, namo. Da, sećam se tog perioda. Kao, znaš, ono... Kaže, sad ovi mlađi kao oni sad ulaze u pozorište i gledaju kao, ali... O, ranije, bre, kaki da dođu u pozorište? Gde je u pozorište? Daj, ne me zoveš u pozorište. A stvarno je tako bilo. Da. Mi smo čak imali sreću da je, pošto smo kod Bajče bili, da su nama na ono, nama na ispitu, sediti back in fact miju na ispitu, razumeš? Ujevate, da. Znaš, to je to, no, duše, nama je i... Aljošina čerka bila sa nama na klasi, tako da smo ono, imali to fazon i odemo onda to, svi u atelje gledamo predstavu, pa malo sedimo dole po bifeu i tako se isto širi taj krug, razumeš? A generalno isto naša generacija filmskih reditelja, mislim da oni nisu znali gde su pozorište. A i ovi iz Beograda i nekako, ali ovi nikako je. Ali dosta se to promenilo sada, to stvarno, ono, da. Sada ta omladina... Mislim, ja ošte nisam o tome razmišljao, čoveč, znaš kao. Da li moguće da... Znaš kako izgleda, izvišta ti prekne, kako izgleda ono FDU, ovi, mi smo dole u onoj podrumčini, razumeš, oni svi izađu na pauzu i gledaju vas kao, ono, kao Boraniju dole, kao glumci, ja mislim u trenerkama, razumeš, ono, radnim modelima, oni svi skockani, namuljeni, u 4 oni završavaju, svi idu kući, a mi ostanemo jedini na fakultetu. I sad, kod ostalih profesora je čas glume bio 4 do 7, ali kod našeg profesora je čas bio, kad ja dođem, a dođe recimo oko 5:30, a nama je od 4 gluma, onda ostanemo to, 11, 12, idemo na noćne buseve kući, naravno sutra u 9 i ponovo. Čekaj, pa onda je li njemu isto i Kuburi bio... Tako je. A pa zato Kubur... meni pričao, kaže, brate, meni bilo gadno, jer kao, tada ti nisi imao noćni prevoz, brate, što ti bilo ratne godine. Još on 90, on je 91. upisao, on je 2 generacije pre mene. Da.
lagano, šakape, idemo, nije frka. Sad ovi koji su na Novom Beogradu, okej, okay, ali ja na Zvezdari, onako. I onda se nekako dokigaš do grada, Bajče je vozio neku bubu, je, pa na ekipu koja živi u gradu potrpa nas. Aha. 6-7, ono, jedni na drugima, da možemo da pređemo most. Jeste. I onda kad pređeš most, sa, Trg Zvezdara, 35 minuta nije frka. Posle celog dana akademije, aj, šta? A trening, zato se tako mrše. Nije, ja inače, pošto ne vozim... Da, ja sam te razumeo da ideš prevozom peški stalno. Peški prevoz, da. Fenomenalno. Imam plus, ono, regularan sam, pošten građani, ne švercujem se... Ovo, ali peški, pogotovo kad je lepo vreme, to ja sam bukvalno nogama 10 kilometara. Da. Ne znam, ja sad kada pričaš o ovaj, te stvari, ja se setim ove one poznate, se zvala, kako se zvala? Glista, nije Glista, znaš ono stari, oni gradski prevozi, brate. A kako se ne sjeća Glista? Se zove, pa Glista se zvala. Ali, ili su, dobro, moguće, da. I ovaj, kako se zove, i ja sam nekako... ne znam zašto, ali meni kao klincu je bilo baš full, brate, da se švercam. Znaš ono, da me ne uhvate. Ali dobro, imao sam šta sam možda imao. Ja sam išao u Drapšinu ovde živeo i nije mi bila frka da me izbaci iz prevoza. Ja sam živeo sada Knjeginje Zorke. Aha. I ono do Dorčola isto ili dvaja, ali to su bili ovako puni autobusi 90. Ono, ali je to bio po lepom vremenu velikim veleslalom. Izbijem samo, to je jedina uzbrdice, da izbijem do Krunske. Da. Posle samo nizbrdo preko Taša, ono, samo voziš veleslalom do Epešeja, mislim. Da. Pritom, ono, ono, lepe, mislim, lepe ulice, ti si ono, naš, ne ideš po bulevaru nekom, pa ono, nema kraja, nego, no, zavrćiš malo. Znam, sreteš sigurno nekog. To bilo, ne znam zašto sam ja to volao da se švercujem i da jurim se sa tim. Mada oni posle su nas zeznuli kad su uveli te privatne one, bambusi, ono, onda si ti unutra imao lika koji je morao. Tri dinara karta bila. Ja kad sam pisao akademiju, 3 dinara karta. I to su bili putnički autobusi. Da, uđeš, ja sam išao 65-icom i onda ono, 10 minuta do stanice, 10 minuta do stanice, 20 minuta do stanice sledeće i onda od Energo projekta peške do FDU, tamo nije bilo Merkatora, to je bilo ono, poljana, ništa. Jest. Tamo iza FDU-a bi fazani bili. Da, jest. Lajke mi. A dobro, i sad je neka čistina, ono, nije, dobro, ima sad, ima sad, ovaj... Da, ali će, sad tamo sagrađeno, šta nećeš. Ovo, kada kažeš to 3 dinara... Ja se isto setim, na Slaviji su bili oni crvene trafike sa pljeskavicama. Dinar i po pljeska i Coca-Cola. Dinar i po bilo marka i po. I oni momci, ono, vize. Pa pljuge na kutijama. Bilo dobro vreme. Ne ponovilo se. Reci mi, šta misliš o naturčicima? I o celoj toj priči, ne znam, ja već nekoliko puta pominjem, ali baš me uvek kad dođe glumac interesuje šta on misli o tom. Pa ne znam šta da ti kažem, nekako ne znam koliko je pravedno prema ono školovanim ljudima da se daje prostor na turčicima, u smislu velikih uloga i to sve, ne govorim o ranije... o Pajvu Isiću i šta ti ja znam, nego ti govorimo o jednoj sceni danas, mislim, ja nemam ništa ni protiv koga ja, to su sve moje kolege, ali ti moraš shvatiš da to ko zna koliko ti puta verovatno je neko govorio i to, ti si u staroj zemlji državi imao na 20 miliona, si školovao, lupam, 40 glumaca, godišnje, a sada na 7 miliona izlazi 170 glumaca godišnje. I naravno niko neće da ide ono u ne znam gde da igra, nego se sve to sjati, razumeš, u Beograd i to je dobro možda zbog konkurencije i toga svega, ali znaš, to je, dosta ljudi tu bude, ono, marketinške agencije, sve to, znaš, čekaš ti svoju priliku, ali nije to Los Angeles da ono imaš ono, 500.000 glumaca, razumeš, koji su ono, završili neke tamo kurseve, ti tamo imaš kurs da završiš 3 meseca, ono, da se oslobodiš na sceni, da se oslobodiš u kadru i udri, brate, ti si glumac. Cepaj ajncer dok ne dobiješ ulogu, kad dobiješ ulogu, probaj da iskoristiš. Tako da, ovaj, po meni je to malo nepravda prema ono, toj deci
i tim ljudima, ali opet svako ima prava da to radi. Prosto je malo, ja kad sam upisao, bila je, znači, samo mi i BK smo bili, sada ti imaš... Da, da. To ne može niko povata, znaš. I pritom, plus imaš i po regionu to, imaš gomilu isto fakulteta za dramu, tako da... Ne znam kako bi ti odgovorio na to pitanje, sva prava svima i želim svima svu sreću i ono, da dobiju šansu. Da, nisam više mislio da mi odgovoriš na to pitanje kroz neki vid osude ili opravdanja, nego sam samo teo da, znaš, zato što mi je to sta fascinantno da si ti ranije stvarno imao jednog Štimca, imao si neke ljude koji su stvarno, mislim, meni su davali na ljudi neke odgovore da kao ti na Turčici, okej, oni mogu film, seriju, sve to u redu, ali pozorište, to je već teška priča. Znaš, i onda nekako razumem sve to, ali baš mi je fascinantno to da ti si ranije imao i da si gajio jednu takvu ekipu ljudi koji su kretali kao deca, razumeš, i gajio si ih, znaš, okej, neki su upisali akademiju, kao što su Bijela, da, Bola, da. I tako neki ljudi. Šone, ali, pokojni. Da, tako je. Znaš, tako da, znaš, a onda danas, znaš, okej, imaš i danas ti klince koji glume i koji izlaze, ne znam, ovaj mali, sam istao mozak zove, ali nije ni bitno, ajde, ima ih, izlaze, znaš, iz cele te priče, pa upisuju akademiju i tako dalje. Ma, mislim, ja se i namuriće malo. Tako je. Fascinantno mi je to da ipak nekako, u mojoj glavi je to ipak da je ta profesija tebe nekako odredi po tvom karakteru, po svemu tome, znaš. Ima i toga, ali dobro, kada te nađu kao dete, kad te ono izdraftuju, da kreneš da se baviš glumom, onda ti, radiš na tome, vodi ono, i onda stigneš i do toga, lupam, ako ste sutrašli sa 12 godina, ti ćeš već za 7 godina, za 6-7 godina da odeš na prijemni i da probaš da recimo ovog malog Stanoja, da, bravo, Peđicu, da. Nisu primili na FDU, ali su ga primili na Akademiju umetnosti. Tako da, opet, mali je u igri, mali je i dobar dečko i dobar glumac. Prosto. Da. Ima i da što ti je, kako ti se zalomi u životu. Ne, ali nešto, i te predrasude prema tim privatnim akademijama, Gvero je, na primjer, isto, on je sa BK, on je bio sa Kalinićem na klasi, kako se sećam, a on, mislim, stvarno nema šta da mu kažem. Realna priča. Drugi kolega. Tako. Dobro. Gvero je, i ja smo išli isto u osnovnu školu. Stvarno? On je 5 godina stariji od mene, pa nismo ni mogli da se sretnemo, ali u istoj ulici smo živjeli. Da. S tim što on je tad nije bio prepoznatljiv, pošto je bio ovakav. Gvero je bio ukolo kao ja. Da, još sad baš sam u komunikaciji sa njim da i njega ugostim. Još je on i bajker, mislim. Da. I bajker i plovi po Savi. Ja. Da. Gvero i ja smo imali dosta premijera. To, nažalost, ta predstava u Buhi je, kad je krenula, Koronđuga, kad je krenula, pošto je to bio Olivera Twista smo igrali. I bio stvarno spektakl, predstavljeno, 20 dece na sceni, nas 20 glumaca, kad se ono otvori zavesa, bukvalno su meni neki ljudi bili u zonu, ti ovo treba da igrate uveče, za odrasle, jer kao Oliver Twist, piči, muzika, koreografije, stvarno bila super predstava i stvarno smo je, igrali, to, kad je krenula Koronđuga, deca su sada... pa oni su došli posle jednog letnjeg raspusta, razumeš, ja imam neku scenu da podignem, brate, mogu sad da ga podignem, oni svi došli ovoliko više kad deca, krenut ćemo mi njima da persiramo. A reci mi, aj sad vidiš, mogli bi to, čekaj, sam ja dobro razumeo, ovaj apel je za Boško Buhu, tako? Peticija da se pozorište vrati. Vrati. Reci mi, dokle je to stiglo? Šta se tu sad dešava? Znaš šta, nama imamo neki interni dogovor u pozorištu. Da ne pričamo o tome. Mogu samo da kažem da pozivam sve tvoje gledalce i pratice da potpišu peticiju za vraćanje pozorišta na svoju matičnu adresu. Nećemo onda dalje. Da protrčimo onim hodnikom ponovno. Da protrčimo tim hodnicima ponovno. Jer od bifea, gde naravno svi sedimo, do scene, si imao neke ovako stepenice. Aha. I bio jedan čuveni
ovaj, on preminuo je prošle godine, ili preprošle, nemo više godine. On je o, Mihajlo Todorović Kepa, njega je Nušićeva ćerka preminula kao dete glumca. Aha, aha. I on je ceo život bio tu i to, ako nađeš negde monografiju, a vidit ću, možda ti ja to organizujem, po njegovim pričama je, on je poznao ceo list, znači od prvog trenutka, od prve predstave, ovaj, od prve predstave je bio tu. Da, da. I uvek me je zvao bukvalno dve scene ranije, pošto on bio ispicijent. Aha. I zvao me Vlajko, pošto sam ove vlovokin. Tako me samo on i Gvero zovu. Gvero isto igrao, to je predstavljeno. Vlajko na scenu, Vlajko na scenu. I ja se zatrčavam iz bifea, razumiješ, preletim one stepenice, dođem i vidim da još tri minuta neću da budem na scenu. Što mi ne zoveš mi na scenu? A ono kako sedi za onih strana, pa to je da uđeš u lik. To je, e, to je ono jedan najčuvenijih iz ove, iz stare buhe, ono, šta ti je čoveče, znaš da ću da ono, ja tačno vidiš ono u njegovom, ja u okreću se raspraviš kad je na scenu. Uđeš u lik. I onda je, šta će meni lik? Sam sam lik. Sam sam lik, da. Dosta mi mene samo. Oj, da, to je ta peticija, ja to ono, to pozivam tvoje pratioce, gledalce, da se to klikne. Zapratite. Obavezno ovaj, da se potpiše ta peticija. Ajde sad, jedna temica koja mi je slučajno upala, voliš mnogo sport, to si rekao i na samom početku. I šta više voliš? Fudbal, košarku? Šta košarku. Dobro, šta pratiš? Pratiš sve od košarke? NBA? U ovom trenutku NBA ne pratim. Aha. Pratim uglavnom evropsku košarku. Šta si zvezda? Neopredeljen sam, da. Jer više nema podel. Da nema više podel u društvima, to me apelujem na sve. Da je sportski događaj. Ja sam imao sreće da sa profesorom Dudom Ivkovićem putujem na prvenstvima. Sasvim slučajno, ono, Ulica otvorenog srca. Mi smo služili u srpskoj kafani 1. januar i on je došao, ja sam ga služio, nekako krenuli smo da pričamo nešto i on je u zonu, baš i skoro moj prijatelj i pisac Dušan Spasojević je bio u zonu. Duki Spasojević, on je pisao od umiranje. I moj super prijatelj, čovječe, ja sam jedini, on je svedočio, on je sedeo sa nama za stolom. Ja sam zaboravio, naravno, 1. januar, mi smo svi kakvi smo normalno 1. januara. I meni Duda kaže, hoćeš ti da te, ja vodim, da budeš moj gost u Poljskoj. Ja kažem, hoću. I to je 1. januar. I tamo nekog 4. 5. augusta, ja sam na Visu, na moru, meni stiže poruka od ortaka, tražite Dude Ivković po gradu. I ja napišem tom ortaku, daj mu i hrvatski i srpski broj, zvonim i hrvatski broj, Dušan Dudajković ovde, ti ideš sa nama u Poljsku ili ne ideš? Ja kažem, idem. Vratim se u Beograd, još su nam trebale vize. Javi se mom sinu Petru, ja se javim Peci, odem, odnesem ovo, kako se zove, pasožu u agenciju, idem je tamo vize. I ništa, 3 nedelje Poljska i srebrna medalja. Ja, bre. Tako da imamo... Čekaj, nemoj da mi izbrzaš. Ovo je Dragulj koji mora da se razviti. Čekaj, kakav je osjećaj, bre. Vidim da ti osmih, išao bi oko glave. Pa uopšte je osjećaj biti s takvim čovekom u društvu, to je onako nešto što je... Što je velika stvar. Pamtiš više košarku i pamtiš ta druženja? Pamtim sve utakmice. Tamo sam upoznao sam, recimo, jedan dan danas se družim s jednim prijateljem iz Slovenije. Onako, jedna atmosfera kakva bi trebalo da bude na sportskim priredbama, gde sede svi pre predstave, sam teo da kažem, ali pre utakmice. I onda se gleda utakmice i onda se posle isto sedi. Ja sedim u majici Srbije, ovaj sedi u majici Slovenije, ovaj sedi u majici Španije, Litvanije, sedimo, bravo, u vas ne nas dobili, ali mnogo zdrava atmosfera, to je tako napravljeno i to, recimo, ja sam vodio sada moje dete prvi put u životu na utakmicu na Srbija, Velika Britanija sad kad je bilo
kvalifikacije i ja bih njega vodio na Zvezda Partizan, ali ja ne mogu da slušam psovanje, pljuvanje i vređanje i ne želim da videte gleda to uopšte i da učestvuje u tome. Da, da, dobro, da se vratimo. Čekaj, da se vratimo na Poljsku, okej. Se vratimo na Poljsku, čekaj, odlaziš, čekaj, ti si sa njima u busu. Ja, ne, ne, ja sam bio sa ekipom novinara. Aha. I normalno, prvi dan su me, čim sam ušao u avion, i evo jedan ortak bio u zonu, izvini, moram te pitati. Šta radiš ti ovdje? Ja, šta hoćeš ti, Đada? Pa, ja sam gost Duda Ivković. Šta bre? Pa, zvao me Duda Ivković da budem njegov gost, ono, na prvenstvu. Nikome sad tek ništa nije jasno. I tu je bio Šareni, Tegi, još ekipa tu iz žurnala, iz Novosti. Da, da, da. Mislim da sam bio otprilike u tom aranžmanu. Do, ovaj, i to je onda bila Varšava. Varšava, tu smo pobedili Španiju, izgubili od Slovenaca i pobedili, recimo, možda isto Britaniju, tako ne. Uglavnom idemo u drugi krug. Tu se ja posle, u Varšavi se već treće, četvrte tekme nađem s Dudom i, ovaj, i onda smo ono to zazevzečili, ma mislim to, da. Posle proslave što idemo u drugi krug, druženje, pričanje, uglavnom moje slušanje, naravno, ne, da. To ja šta mnogo da pričam, ono, ali mnogo lepa već atmosfera ide, onda smo prešli u Lođ, tu je Dudina supruga Nena i njena sestra Mira, došli, onda smo već i mlađi Dudin sin, Pavle. I onda smo tu već, onako i preko dana, mi oni treniraju, tu mi se nalazimo. A tu bilo neko od starijih košarkaša koji su završili karijeru, koji su bili u tom nekoj priči? Pa pazi, u tom timu je, u ovom, kako se zove, u Dudinom timu je bilo, ovaj, kako se zove, Mića Berić je bio, on je team manager. Aha. Da. Mića Berić je snimao posle, pošto sam ja držao pred polufinale trening. čekaj, to je zanimljivo, ajde. I ništa, onda su to, ono to, utakmica, pa bude dan, dva pauze, pa utakmica, tu su posle utakmice svake, se ono uveče se sedi za jednim stolom u hotelu, Duki to, naravno, je ono, tu sedi, tu su, ono, prilike, Mića Berić je od ekipe bio od, to sede uvek za tim, to večera, Dudina, znači Nena, Mira, mali Pavle i ja. A dobro, čekaj, sam interesuje ovaj trening što si vodio. pa ništa, to je bio neki dogovor Dudina, ono, Dudin i moj, kao ćeš, ono, mogu bi ti malo umjestiš, malo, profesor, naravno da mogu, ima jedna čuvena glumačka, ova, glumačka vežba koja je košarkaška vežba koja se zove ogledala. Aha. A, ti možeš, profesor, naravno da mogu, pa sam završio školu za to. I, i to je čuvena 3 puta 24 sekunde ogledala. Aha. Gde ja radim, oni rade. Mića Berić je snimao, posle sam ja izmontirao kao neki filmić, drugar je moj izmontirao, pa smo to u Turskoj posle pustili na prvenstvu, na onom čuvenom skandaloznom bio sam odbio. Ne, to pričao i Gaga Radovanović, koji je doktor. Aha. On je meni pričao kako se zove za tu krađu i kaže on da to nije kao prvi put, da je nešto valjda i u Bugarskoj bilo katastrofalno, nešto ono tipa da li je to bilo 90-ih isto tako nešto, ali ono je bilo baš skandalozno. Ba, šta posle, kamere mogu da urade, brate? Meni je posle Nena Ivković Dudina žena rekla da ona njega nikad bez njeg nije videla. Da. A ja sam bukvalno, ja se sećam da sam izgoreo. Znači da sam otišao, sam prepešačio, sam se vratio vozom, ono, kao imao taksimum. Da sam otišao prepešačio jedno 5 km i smo mi bili u fazonu, kaki Turci, mi osvajamo zlato, brate, Duda spremio tekmu za Ameriku, bre, pričamo mi s Turcima, bre, ajde, čao, paljba. Nije, ali meni je on pričao da je taj centar, to je bila ta priča, da su njemu vikali, padni, brate, jer je tu bila njihova klupa, brate. I kaže, to je bilo tako očigledno da to nije bilo realno, brate. Užas, brate, ali dobro, šta se radi, to je sport. Yeah. Uglavnom, ništa, bude to čuveno polufinale, što je Duda me rekao,
daj bo razrednu kameru, imamo dosta novca, mu pokažemo kako smo se spremili za sutra. I mi, jer smo oni nas jedini pobedili u prvom kolu. Kolu, da, da. A oni došli, koje Slovenaca bilo, znači Varša, tribine zelene su svi dobili i po maju, razumeš, uz kartu. I vrati, ono, Slovenaca kolo. I ja se ih pitao, osto bre neko u Sloveniji da održava vatru, razumeš. I ovaj, i ništa mi je to, polufinale, spičimo Slovenije. Četvrtfinale je bilo Rusija, da. Polufinale Slovenija i onda su nam Španci vratili za ono kolo, ali da, Španija je stvarno bila, oni su već imali ozbiljno jak tim i oni su, Španci su i dan danas imaju, jer oni su preuzeli model ceo košarkaški sistem su preuzeli od bivše Jugoslavije. Pa da. I školu, i bukvalno sve. Sve, sve, sve. Pa mislim, nešto da ti kad pogledaš, ja ne znam zemlju... Mada i mi smo njima vratili u Turskoj. Da, jesmo, ne kažem ništa. Bio sam i na toj utakmici. Nećeš vidjeti, bukvalno sam ušao minut pred te ovu trojku. Te ovu trojku, da, da. Ono, napeto, kao, klonji, razumeš? Ja ulazim, sve, dobar dan. Bam, trojka, bam, bam, idemo u polufinale. I onda je bila žurka posle kod Dudek. O, to je isto bilo. uvek je u hotelu i uvek je to bila. Uvek, mislim, uvek kad su bile te neke pobede, je bilo onako, ono, Dude napravi se atmosfera da se, ono, to, ajmo, deco, da se zezamo. Ali vidi da ti kažeš jedna stvar, sad kad si pomenuo, nisam uopšte hteo da pričam na tu temu, ali stvarno, ja, na primer, te neke ljude, ne znam zašto, ali nekako doživljavam kao stvarno prave šmekere. Njega, Gagu, i tako te neke ljude, ajde sad, ne znam, i Dušana Kovačevića. I to su sve te neki ljudi koji, znaš, ja sad ne znam koliko Dude ima školu, ali ti apsolutno na njemu ne možeš ni da vidiš. Razumeš što? Završio je fakultet koji si ti završio. Stvarno? Kolega. Tako da hoću ti kažem, znaš, nekako ti u njima vidiš i tu neku, taj neki bezobrazluk i nemam pojma zašto sam ja sentimentalno vezan za te autoritete. Znaš, kako ti to vidiš? Znaš kako, oni su za početak gospoda, mislim, bili, da. Dosta njih više, nažalost, nije sa nama, bili su gospoda i to je bilo kućno vaspitanje, a to se sve donosilo od kuće. I onda kroz školu i odrastanje si ti samo to gradio. Evo sad ću ti napravit ću digresiju, sad u poslednjih 5 dana, 2 puta sam ušao u gradski prevoz, sam ušao sa detetom, 6 godina. 2 puta meni ustaju gospođe od po minimum 60 godina. A balavanderi ovako sede u tramvaju. Jednog sam digao, bio sam zonu, a beži. Bukvalno, šta mu kažem? Izvini, molim te, jel možda ustaneš? A beži. On ovako se još smeje. A gospođa sedi preko puta, zamisli da ti ustane gospođa od 60 godina. Da, da. Kažu, nisu oni. I nisu oni krivi. Drugi put ulazim u trolu. Gospođa isto ustaje. A ja mamlaz ono u šorcu, razumeš? A ono, još dudla onu električnu cigaru u autobusu. Ma ne pada mu na pamet da mi ustane s detetom. E. Da. To je, sad zamisli, generacija koja je... Koju će onda vaspita. Koju će onda vaspita. Kako je onda vaspita nekog, vrate, kad njega neko nije vaspitao? Pazi ovo, vrate, sada, juče, između 2 zgrade u Vojvode Stepe i parkić neki. I baka, mama, ćerka, otprilike školsko dete, 7 godina, i klinac možda ima tako 5. I mama, baka sedi, mama u slušalice nešto kao, o, Đuska, i razdere se kao baka se razdere kao svojoj ćerci, toj mami, kao izvadi te slušalice iz ušiju, amo namo, i čuješ ćerku koja je opsovala kao izvadi te slušalice, jebem ti slušalice. Kako je ona opsovala? Tako i baba i mama u delirijumu, bravo,
I ovako stao, ja sam sad sa mojom čerkom ljuljan, razumeš? I ovako stao. čekaj, sam ja ovo nešto pogrešio. Rad. Da li je moguće da su se one to... Ti ne možeš da zamisliš koje je to radovanje kako je dete od tipa 7-8 godina opsovalo. I ovako stao, rekao, da li je ovo realno? E, ali ajde sad. Ono što nekako moje neko viđenje stvari jeste da, mislim, nije možda, znaš, ne bi da pogrešno zvučim da je to sistem, ali ja nekako ipak mislim da je te ljude sistem napravio. Jer pričali smo, na primjer, o tim 90-ima kada smo govorili da je bio najbolji rock'n'roll, imali smo najbolje sportiste, zato što je to ipak nasljeđe neko od ipak nekog sistema koji je postojao. Da, i mislim, nekog uređenijeg društva. Tako je, znaš. I onda mi nekako deluje, znaš, iako ja sada kada pogledam i naše današnje sportiste koji su u reprezentacijama, nebitno kojim, ja stvarno tu vidim neke kulturne momke, pa eto i u toj reprezentaciji su bili izuzetno neki kulturni, fini momci, bilo je i Dileja, ali ti opet kad pogledaš imaš na koga da se, da se ugledaš. Da, znaš. Bilo je vrlo, mislim, to je znači 2009. oni su toj generacije, a to znamo svi ko su. Da, to je ono Teo Krstić. Tako je, Teo Krlek, ovaj... Da. Ma, mislim, da, ja se, da, oni su svi mali za mene, nisu da, oni mali, oni su onda ljudi, razumeš, ali znaš... Malo su i po dva metra, malo su... Da, ne, ali su ono, svi su mlađi od da. Mene od sedam do više da. Godina, razumeš. Da, da. Tako da sam prosto, ja ono, stariji od njih, jer ja i po ono, znaš, i po životu najviše i potpuno da. Se bavim drugim poslom, drugo, znaš, da, drugim poslom, ali... vaspitani, kulturni, fini, yes. Jer oni da nisu, oni ne bi mogli, kod, oni ne bi prošli, kod Dude sigurno ti možeš da budeš bog na terenu, ovo ono, ako nisi, ako te Duda da, nije izvalio, kosio. Da. A što... ja sam javio u jednom trenutku pitao Duda, a profesore, profesor je njega zvao profesor, jer on meni stvarno je profesor. Doktor. Pa da, ali ono, ja sam od tih profesora, ima Bajčetića i Ivkovića, tako ih ono gledam. A proveo sam otprilike isto godina, isti ciklus godina sa obojicom i prosto uvek sam mu se obraćao sa profesore, to nema priče, da smo ovamo ili smo ovamo, ali tako sam ga zvao. Ko što, neću hteti da rade to što ne, on me gleda. Pa izbacit ću ih iz tima. kako pitanje se mi postoje. Pa neću. Dobro. Tako da ja, da, ovo što si rekao, i društvo, a društvo ne možemo da biramo. Tako da. To smo dobro, deca. Nećemo sad... Možemo, znaš, jedino da se mi trudimo da naša deca budu kako se zove, vaspitana i da ih mi lično učimo da društvo ima uticaj, naravno, ali da prvi naš uticaj, i to ja sada gledam, znaš, meni će klinac sledeće godine u predškolsko već, znači još dve godine i škola i škola i kako se zove i posle kad uđe u školu već tu kreće ono pa dobranstvo i Tarzanija, naravno, tako da do škole ga, da ga što više, ono, mislim, nego kažem, drilujem, ali pre neki dan, to na engleskom, on kreće, dve devojčice treba da uđu, gde ćeš, sad se vrati, da pustiš prvo dame da uđu, a onda ćeš ti da izađeš, aju, ništa, vrati se normalno, ali to mu, ono, jednom, dva put mu kažeš, on im to ubaci u svoj sistem, razumeš? Plašiš malo sadašnjeg sistema, kao roditelj. Da. E sad sistema, izvini, pogrešno se izrazio, nego današnjeg vremena, je nekako, kad smo ja i ti odrastali, ti si imao sistem, porodicu, i to su bila neka dva krucijalna uticaja koja na tebe kao dete utiču. Imao si loptu. Imao si ulicu, dobro. Imao si ali loptu. Ali danas, brate, imaš i treći uticaj ovog govneta. Tako je. Naš. Ja se toga mnogo... ja sam mnogo... Imam baš strah od toga, brate. Ja isto. Ne znam što će... Ali, ja se trudim da što više probam da saznajem, da što više učim o tome, jer mislim da je naš strah proizlazi isključivo iz nekog našeg neznanja i naš ono. Da, dobro. Ništa, hvala ti puno. Hvala ja sam stvarno uživao, mi je bilo kao i jedna priča sa nekim ortakom. Pa, opili naše generacije, smo to smo negdje, razumiješ? Pa ono... da, baš mi je prijelo i nekako mislim da sam sada
posle eto koliko 90 nešto snimljenih epizoda shvatio kako treba da izgleda neki ovaj razgovor sa nekim čovekom koga ne poznaješ. Jedino što je tu malo problem, znaš, ja i ti smo slični godine, ok, 5 godina, znaš, možda mi baš budeš ćalak. Ovaj, ali kada dođe neko stariji, mi je tu možda malo problem kako da ovu energiju dovedem, znaš. Čak mi je, moram ti kažem, bio mi je Đorđe Mišina, tvoj kolega, ovaj, on je mlađi, on je 98. godište, i tu mi je bio malo problem da sada, znaš, uđeš u spiku sa nekim koji je mlađi od tebe. Ne samo to, nego evo ja, tu isto sedim, imamo jedno mesto gde je ono, gde između ostalog sede i ta generacija. Meni isto, znači oni su mlađi od mene po 17 godina, znači tako ja već skoro mogu čale da im budem je. Tako, ali, smo prvi seks, to je to. Da, ali ovaj, ali oni kad krenu između sebe, oni imaju drugačiji sleng, kao što smo mi cepali ono utrovački, šatrovački, utrovački, mene i moj kuma kad krenemo pričamo u slengu, vrate, ne razumeju ovi iz kraja. Da. Još kad krenemo da vozimo, to je bila jedna super, ovaj, super jedna serija koja je pukla, naravno jer je pukao server te televizije, ali zvala se Šatro rečnik. Aha. I to je moglo, mi smo domogli da snimamo do sudnjeg dana. Znači, samo opičimo temu, mi pričamo ovo, ide ispod titl. Da. I gomila ljudi u tom periodu mi je govorila, jeo ti, kako je to bilo dobro, ono, ali... hvala tebi što si me zvao i stvarno, ništa, bilo mi prijetno. Se sigurno, ja ću vidjeti da napravim neke teme koje će i tebi biti zanimljive, pa možda uz još nekog gosta da uradimo repeticiju tebi. Može i da ovaj dete je već spremno da dođe kod mene u pozorište, Boško Buha, ovaj školu je, draft je pravi decu boljim ljudima. Hvala. Generalno dečje pozorište. Apsolutno, pa ja sam streko, ja sam požel tancu bio svaki vikend, tako da. Ništa ljudi, vidimo se sledeći petka. Uživajte. Ćao. Pozdrav.